Reci mi, koja je tvoja uloga večeras? Pa, ja sam domaćica i devojčica. Domaćica i devojčica. I šta ćeš ti to sve ispričati večeras? Pa, o nekim narodnim pesmama i igrama. I kako su nekad to deca radila. Je li tebi to zanimljivo? Jeste. Može li da se uporedi ovo naše vreme sa tim vremenom tada, vreme Luke Karadžića? Može. Može? Da. Ogromna je razlika, ali tako? I reci mi, je ti bilo teško dok si se pripremala? Pa nije. Ja uvek ukapiram tekst i uvežbam ga brzo. Ovo je prepoznatljiv lik, ja pretpostavljam, tvoj lik je Vuk Karadžić, je li tako? Da. Šta si ti to pripremio za večeras? Pa pripremio sam nešto o mudrosti našeg naroda. A kakve su mudrosti našeg naroda? Možemo li jednu da čujemo? Pa to je priča o jednom Eri koji je čuvao goveda Kadi. Pa tako? Da. Ko je koga nadmudrio u toj priči? Era Kadi. Koja je tvoja uloga večeras? Pa moja uloga je, ja sam obična devojčica koja takođe priča o mudrosti našeg naroda i glumim u nekim pričama. Jeste imali priliku dok ste se sada pripremali da se upoznate i sa igrama, dečijim igrama iz tog vremena? Da. Je li ogromna razlika u odnosu na ove današnje? Pa jeste velika. Šta smo radili su u petak? Koje igre smo igrali? Kažete? U petak smo igrali... Hodali smo na štulama, skakali u džakovima i... Je li bilo zabavno? Da, bilo je puno padanja. Ko je pobedio, devojčice, dečaci? Pa, delili smo se devojčice i dečaci. Dečaci su bili na drugoj strani, a devojčice, pa smo posebno igrali. Ko je pobedio? Ko je bio bolji? Pa, dečaci su bili bolji. Prošle nedelje ste se igrali onim igrama koje su bile aktivne u Vukovo vreme. Šta ti je bilo najviše interesantno? Kad smo vodili loptu i kad smo hodali u džakove. Skakali. Je li to malo teško? Da. Ja sam čula malo pre od tvoje drugarice da su dečaci bili bolji od devojčica u toj igri, je li tako? Da. Šta ste još radili? Hodali smo na čule. Na štule. Na štule. Vodili smo loptu, skakali smo u džakovi. Prvo smo se zagrejali. Sve vam je to bilo zabavno, je li tako? Da.